Ja želim da kažem da u momentu kada je borba za svako radno mesto evidentno potrebna, da je ovo još jedna prilika da pokažemo i gradu i svima i vama kako se borimo za to i želimo da uspostavimo više zapošljavanje. Da je sve bitno što radimo u gradu, i formiranje industrijske zone i infrastruktura, i da pored mnogih poslova koje grad ima u svojoj nadležnosti, i kultura i predškolsko i školsko obrazovanje, jeste jedan od bitnih poslova da stvorimo klimu za bolje zapošljavanje. I mi to radimo kroz raznorazne načine. Jedan od načina je svakako saradnja sa Helpom, koja je dugogodišnja, više od 10 godina traje i 400 i više od 400 korisnika je dobilo pomoć u opremi. Nadam se da su mnogi od njih, jer je nemoguće da su svi to uradili, unapredili svoje poslovanje, iako su unapredili prihode u svojim domaćinstvima i zaposlili još jednog svog člana domaćinstva, već smo veliki posao uradili. Pored toga, podržane su tri kooperative, a ovaj vid podrške, stručno osposobljavanje, je takođe jedan vid da sutra lakše nađete posao ili da počnete neki sopstveni posao. Dakle, preko 100 ljudi je prošlo ovakvu vrstu obuke. Kako mi je Jelena rekla, na osnovu toga što je potreba u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, izabrane su obuke, dakle nisu ove obuke izabrane slučajno. Prošle godine smo imali jednu vrstu, sada drugu. Nadam se da ćete zaista posle završenih obuke, ovih obuka lakše naći posao ili, kao što sam rekao, početi neki sopstveni posao. Želim vam sreću, nadam se da ćemo ovakvu praksu saradnje sa Nacionalnom službom i Helpom nastaviti i dalje. Mi smo spremni za to, a i naše partnerice hoće.